U revanš utakmici prvog kola doigravanja za plasman u Super B ligu, rukometašice Pirota pregazile su u hali K ekipu Vranja rezultatom 44-21 i očekivano prošle u naredni krug. Još jednom se pokazalo koliko je motiv važan u sportu. Posle nerešenog rezultata 26-26 u prvom susretu u Vranju, uz sramno suđenje na štetu našeg tima, pirotske gracije želele su da potvrde svoj kvalitet i učinile su to na pravi način. Od prvog do poslednjeg minuta gospodarile su terenom i stigle do ubedljive pobede. Na kraju čak 23 gola razlike za izabranice Nine Tošić. Blistala je Simona Tančić, postigla je 12 golova i zaslužila je epitet igračice utakmice. Pa da ne komentarišemo previše ono što smo doživjeli u Vranju. Na ovoj utakmici smo zaista bile motivisane samo da im dokažemo da ono nije bio rezultat njihove igre, nego rezultat naše nemoći. A sada smo im zaista pokazale da smo za klasu ili dve iznad njih i to je jedini cilj bio. I sve ostale devojke zaslužuju čestitke. Jelena Stojanović je postigla 8, Selena Tančić 6, Anita Drinić 5 golova. U gostujućem timu najefikasnije je bila kapiten Ivan Anđelković 17 golova. Treneri Nina Tošić i Davor Tasković samo su mogli da konstatuju razliku u klasi između ova dva tima. Da se zahvalim vama, ovim predivnim devojkama koje su bile ovde danas i odigrale jednu utakmicu. Da čestitam domaćoj ekipi na pobedi i plasmanu veći rang, što više sreće i uspeha svojoj ekipi na borbenost u požutvovanju. Svim ljubiteljima sporta koji su danas došli da pogledaju ovu utakmicu i verovatno utakmica bila preko malih ekrana, koliko mogu da primetim. Sve da pozdravim u velikom stilu i da kažem u rukometnom nekom stilu. Pa i mi smo samo dokazali i pokazali ono što je bilo u Vranju, neću da se vraćam, hvala svim devojkama, ovako se igra. Ja sam i rekla da smo mi za dve klase bolje od ekipe, pritom ne želim nikoga da podcenim niti da uvredim, ali jednostavno pričali smo stalno da nama nije mesto ovde. Očekujemo večerašnju utakmicu, šta će Palanka u Vlasotincu, nadam se da će Palanka, mislim nadam se, trebalo bi, više bih volila da je ona druga ekipa, ali eto, mislim da ćemo mi imati opet derbi i da će Palanka dole da dobije, tako da će taj dvomeč biti između nas i njih. Protivnik ženskog rukometnog kluba Pirot u finalu doigravanja biće ekipa Remisijane iz Bele Palanke, koja je u revanšu u Vlasotincu savladala istoimenu ekipu. Prvi susret se tokom vikenda igra u Beloj Palanci, a revanš naredne srede u Pirotu. Uspešnija ekipa iz ovog dvomeča plasiraće se u Super B ligu.